Pa na seminaru, naravno, kao i svima koji su ovde bili, svi su oduševljeni. Ja sam pre svega iznenađena. Dobila sam neke uvide više nego što sam mogla uopšte da očekujem i nadam se da ću raditi i dalje na tome da širimo pre svega ovo znanje koje je izuzetno, pre svega za mlade ljude koji stvarno mogu s ovim da promene svoj život i da žive onako kako stvarno žele, bez mnogo truda, a stvarno je u svakom pogledu dobro, ne samo za pojedinca, nego i za njegovu porodicu i za šire društvo. A šta si ti dobila za ovaj trening? Šta sam ja dobila? Pa jednostavno neko olakšanje, neki mir, neku spoznaju da imam ja i neke druge dublje kvalitete na kojima ću tek sada možda da radim. A sigurno ću ovome još više da i učim i da sarađujem sa mojim prijateljima. Hvala.